Stvarno ljudi ne znam šta ima. Ima gorivo, a neće da pali. I ovaj neće ljudi da pali, a ne ovaj drugi. Što možda ovaj neće da pali. Njega nema motor. Da vidimo da ovo što pali. Jedini auto koji još da pali je ovdje. Yeah, boy. Zašto ovo druga auto neće da pali? Ne znam. Šta je pali opet? Kada je da stiglo. I bar ovako mali pozda izgleda da ovdje sad izgleda. Ja sam ga slupao. Da sam ga dobro slupao. Ne, bit će bolje nekad. U drugoj igrici vjerovatno ćemo igrati mu Summer Car. Da vam otkrijemo napred čemu se radi. Isto se ovako sklapa auto, spaja se neke delovi auta. I onda imam nešto u toj igrici što moram da obavim da dobijem pare koji ovdje. Tako da, eto, ovaj auto ljudi nam radi samo, ova dvojica tamo ne znam zašto neće, a ovaj upalio. Tako da, eto, ne više šta da dužim, ovog sam probali, ne je potrebno, tako da nije potrebno njega opet da provozimo, zato što sam ga vozio. A od ovog ne znam šta mu fali. Trebali smo još 2 epizode napravimo da vozimo tu ladu u drugu epizodu, a treća epizoda da bude ova. Ovo je BMW, a nažalost. Tako da, ne vas. Sad im radimo. I to bi bilo to ljudi od ovog klipa, ja se nadam da ste vi uživali, to jest nažalost ne možemo da upalimo ova dva auta, onaj najgori je postao najbolji, kombi nam je neko upro, ova dva neće da pali, ni ova neće da pali, ni onaj drugi neće da pali, tako da eto, to nam je ostalo za ne znam uspomenu, ne možemo da ih pomirimo odavde, ne znam šta ću da radim s njima. Ovu igricu ljudi brišem i instaliram drugu, tako da ide druga sezona igrice, mislim serijal. Ovaj moj favorit kar se završio, baš se završava, trenutno se završava. Bila je ova moja kuća, garaža, mapa, tamo je firma, to je firma, tu je prodavnica, vidjeli ste sve, tako da eto. Završava se ovdje epizoda, a mi se vidimo u drugi serijal. Ostavite like i subscribe i pozdrav do tada.